šta ste mi dao ovo, bre? Manchester City, jel gledaš ovo? Molim te, pozovi me odmah, razumiješ? Za milion prelazim 100%. Može jedan ozbiljan kao na utakmici. Ajde. Lele. Fudbaleri obično ne znaju da rade trikove, znam da Fića zna i vežba ranije. Ne ono dribling na utakmici, nego žongliraš. Da, žongliraš, da. O, o. Ti, znaš da fudbaleri, ovo, Messi ne može da ti uradi. Ljudi moji, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu. Znate već da smo na ovom kanalu imali sve moguće goste, sve moguće profesionalne fudbalere, ali nikad nekog koji je ovako mlad kao ovaj igrač. 8 godina je mlađi od mene i simbolično 8,5 miliona vredi više od mene. Zapravo 8 499 1990 evra, jer ja svoju vrednost procenjam na 10 evra i sad ćete vidjeti zbog čega. Ovo je prečka. Zbog toga ja vredim 10 evra. Danas je sa mnom tu Filip Stevanović, kukali ste, nema igrača Partizana, dobro, faktički nije igrač Partizana, ali ga znate iz Partizana. Fićo, hvala ti što si moj gost danas i što ćemo danas raditi neke različite izazove. Ja ću konačno da napravim svoju fudbalsku karijeru, ljudi iz Manchester City će vidjeti moje umeće, kako te pobeđujem i reći će Jota, dođi vamo, ako ja dobijem ugovor, tebi ću dati pola, jer imamo i golmana sa nama danas, Branko koji mi je uzeo, kako si mi par uzeo, 200 evrića. Potpisao si za Manchester City, malo je nerealno, još uvijek si mlad, odeš tamo da igraš, ali gdje bi volao da odeš? Tako je, da, ali volao bih prvenstveno da prođem pripreme sa njima, barem to da osjetim malo koja je to razlika, koji je nivo i kasnije negdje, eto, godinu, dve i planiram, ako Bog da zaigram za City. A omiljeni igrač u City-u trenutno? De Bruyne. De Bruyne? Da. Branko, jesi spreman? Dao sam ti 200 evra u onom izazovu što si pobedio, očekujem da me pustiš. Jedino ako ti Fića ne da više, ali ti da više delimo pola-pola. Fićo, za tebe prvi fudbalski izazov 1 na 1. Slobodno budi ovdje, uzmeš loptu, gurneš mi u prostor i imaš jedan dodir da daš gol. Idemo na izmenić. Može i levo i desno, može. Pa možda biraš, brate, ali pazi, onda ću ja tebi isto da bacim na te loptu. A šta si mi dao? Šta ste mi dao ovo, bre? Manchester City, jel gledaš ovo? Molim te, pozovi me odmah, razumiješ? Za milion prelazim 100%. Evo je. Pa što radiš to? Pa jel treba da braniš? Ja, čovjek. Mi dati tu loptu. Ne, bravo. Ne, noga me boli već. Opa. A što mi daješ ovako namjerno daleko? Ja treba da pobedim nekako. Ajde, reći. Na levu, a? Joo! Da vidimo kako mu je leva, moramo da ga istreniramo malo. Ajde, evo je leva. Boga mi, on levom bolje šute nego da. 3 šute i 1 gol smo dali, i on i ja. Gleda mene si? Ne, oni gledaju mene, ovo je moj highlight. Spreman. Idemo! Rani, ne može da ga lobuješ, vidi bre čovjek kog je. Ne moraš. Pa daj da ga lobuješ, si lud. Peti šut, ajde. U petu brzinu smo bacili, nećeš moći odbrniš ovo, veri mi. Veri mi, City, gledaj ovo, City. Manchester City. Takav sam i ja. Kako se zove taj predsjednik City-a, taj je tamo, daj, zove ih. Neću da stvaram Fiću preveliku tenziju, ali ako ovo promašiš, ja pobedio prvi izazov. Sad ćemo vidjeti da li sam jak pod pritiskom, ajde. Evo. Ajde. Ako je! Hvala! Prevara. Lepo sam vam rekao, nemojte da uzimate ove mlade neiskusni igrače, nego nas malo starije. Izvoli. Pobjednik otvara, ili gubitnik. Ti ideš prvi, ti si izgubio, brat. Evo, za ljude iz City-a, brat. Nije gol. Ma da nije gol, bre, nije vidio, bre. Nije prečka. Nije je vidio, burazer. Vidi ga. Ako ti planiraš u Manchester City da ideš i puštaš čovjeka da ti ovako daje golove, znaš kada ćeš ti da odeš? Nikad. Brani. A nema tu kod mene tu da gađam rašće, tu se maši, ja ovo. Relaksacija mala. Ti mene sprdaš 100%. Ne može. Ne može jedan ozbiljan kao na utakmici. Ajde. Sad ga promoši. Ali ozbiljan. Lele. Futboleri obično ne znaju da rade trikove, znam da Fića zna i vežbu ranije. Ne ono dribling na utakmici, nego da žongliraš. Da, žongliraš, da. O, o. Ti, znaš da futboleri, ovo,
Ovo Messi ne može da ti uradi, ovo je Homi Tuzani ATV, da. Ovo sa dve noge se zove Homi Tuzani ATV. I evo nas sa uvek neizvesnim i najlakšim izazovom koji je gađanje prečke. Jer jedino tu mogu da pobedim Fiću od preostalih izazova, vratno. Možda i u novu balans izazovu, to ćemo vidjeti. Zato ja gađam prvi, idemo po pet puta na izmenično. 1-1. Idemo! Manchester City, takav sam i ja. Tresu se noge. Tako je, tako je. Druga prečka, molim te, pomeri se. Nema šanse. Samo da pokažem ja. Ja ljudima. Brate, ne tražim alibi. Ali ne gađaš prečke kao ne, ne, ti gađaš gol. Jel, taj fazon će zabikati. Podloga. Ja sam u patikama, ti... Ne mogu da dignem loptu, majke. Imaćemo posle časove šutiranja, pa ću ja da ti pokažem da kako da ti potkopaš loptu ako hoćeš. Može. Mislim, ti časovi su 49,99 €, brate. Ali, vrede. Vrede! I te kako vrede! Ići ću da kupim sad dres Manchester City. Ovdje je pritisak, majke. Da se pripremim kad budem išao u Manchester. Dobro, ne gađaju se tako prečke, razumiješ. Zdravo mi je. Nabijaš, bre. Ja igram da pobedim. Ovdje možda ima maloletne dece, Filipe. Ne možeš tako da šutiraš jako. Da ubijem snove ovog mladog ofanzivca. Već vidim. Da ubijem snove mladog ofanzivca! Jao! Usain Bolt, znaš? Hajde, slobodno. Da, pobedio sam, ali čisto da mu dokažem da će to biti 4 od 5 i da ove prečke nisu slučajnost. Ćao! Hvala publici. Evo da sam se šalio levom. Ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog izazova. Fićo, izvini, morao sam da te pobedim, ali daću ti revanš, pošto si dobar 1-1. Snimit ćemo jedan poseban video gdje idemo 1-1 s Gomanom. Prvo ćemo imati jedan dodir, pa dva dodira i onda neograničeno da vidimo kako se ti snalaziš sa tim. Franko, molim te ti se pripremi, stani ovdje na gol. Vi ljudi moji, subscribeujte se, ne propustite te klipove, zapratite Fiću na Instagramu. Stevanović10, jel tako? Tako je, da. Imaćete link dole u deskripciji. Filipe, šta bi im ti rekao, ajde. Realno, ti si mlađi, brate, ti si prvi put da neko koji je njihov vršnjak može da im kaže nešto. Pa mislim, šta ja da pametujem? Pa šta ja znam, ja šutiram loptu, ja sam mlad, pa ja ne znam. Pa ne, mislim, isti smo godina, ali uglavnom samo da se bave sportom i da rade na sebi i da veruju u sebe. Evo, na primjer, kad si ti skontao da ćeš biti nešto u fudbalu, na primjer? Uglavnom sam još od malih nogu stvarno gledao razne snimke sa YouTube-a i skidao poteze, trenirao i baš ono rano ustajao da bih ostvario svoj san. Vidite, čovjek je ostvario svoj san, a da li ćete vi ostvariti svoj san? Vidjet ćemo, Branko je ostvario svoj san, on je snimao klip sa mnom i... Šta mi se moram, molim da ga troluje, ne znam čega. Vidimo se ljudi, pozdrav!